Po sistemu vodovoda je nekdo oko 20 sela, znači preko 93% stanovništva Pirotske opštine pod ingerencijom javnog preduzeća vodovod kada je u pitanju vodosnabdevanje. Naravno, to podrazumeva i permanentno i konstantno ulaganje u infrastrukturu. Evo, sada smo ovde u selu Poljska Režana, pošto sledi asfaltiranje, naravno da je normalno da mi pre toga zamenimo vodovodnu mrežu. Imali smo dosta kvarova ovde, jednostavno smo hteli da 1500 metara, onoliko koliko će biti asfaltiranje, da izvršimo zamenu vodovodne mreže, svi priključni vodovi i vrednost investicije nekde oko 8 miliona dinara. Time ćemo, naravno, se dobiti potpuno jednu sigurnost u vodosnabdevanju, nećemo imati intervencija, kopanja, tako da, evo, kažem, to je još jedna investicija vodovoda kada su u pitanju sela. Mi smo do sada uradili negde oko 300 metara, radovi su krenuli pre desetak dana, a pokušat ćemo da pojačamo ekipe, očigledno s jednom ekipom to ide dosta sporo, ima dosta ručnog iskopa, ali se nadamo do leta da završimo ove radove ovde, mi na kraju krajeva iz našeg godišnjeg plana imamo još mnogo toga što bi trebalo. Meštani se nadam da će kada sve završimo biti zadovoljni, kao što ste vidjeli ovde i Telekom radi, znači kada su radovi u pitanju, naravno niko ne voli da mu se kopa ispred kuće ili ulica, ali kad se sve ovo završi, mislim da će te kako biti zadovoljni, znači ovo selo će imati potpuno rešenu infrastrukturu i mislim da naravno ima razloga za zadovoljstvo.